Posteljinu i opremu za bebu. Dobro. To mu dođe skupa 3.450.000. Jel ti sad jasno? Nije mi ništa jasno, još staje jasno. Nije ni meni jasno. Znači, evo ga sad i unuče. Šta on hoće? 2 zvučnika. Šta mu je ovo? Vender, bender, Đović, no. Koliko je to? 500.000. Pa to već pređe 3 miliona. Sada vidimo ovako. Buletu ništa, Julkici 1.200.000. Sa familijom sam kvit. Dobro, a gde sam ja u tim tvojim kombinacijama? Imam li bre ja pravo na neki svoj kutak ovde? Ti si me potpuno izbrisao. Nisam, tato, žini ti. Pa evo, ti si prvi na mojoj rang listi. Ma nemoj. Života mi, evo, samo da Dobrivojucu Plingeru vratim dug. Aha. A ako mogu da ukinem 1 milion Radisavu Oluji i Miki Svecu, eto. Šta je to bre? Ma gde sam ja bre? Pa tu je ti, sad govorim tu. Kad se sve to sabere, oduzme i to što ništa ne ostane, tu si ti. Mislim, to je tvoje, jel? Sve. Eto, vidiš, neko kuca. Kuca. Kako kuca? Ko je? Pa neko kuca, bre, ljudi. Ko bre kuca u ovo doba? Ko kuca? Šta je? Bre, otključaj, vidi. Ni mrtav. Taman posle, pa da me neko rebne. To je Krkljuš. On je juče pretio da će da me bije, a ima šaku kao pekarsku lopatu.